Evo nas u 20. nastavku Forze, danas ćemo malo otvarati spinove i pokupiti auto, pošto imam kao neke aute da sam dobio, tako da ne znam, još ćemo vidjeti šta smo dobili i možda njih isprobam, možda ćemo neke utrke napraviti, ne znam, još ćemo vidjeti. Idemo mi prvo otvoriti spinove, šut žemska. I ajmo vidjeti šta ćemo dobiti na spinove, a možda dobijemo nešto zanimljivo ili auto ili... Kurac, ajmo dalje. Dobro, bolje nego neka glupost. Da, može. $175, super. Još bar jedan auto dobijemo tu. Još imam 2 ili 3 tamo auto da pokupit. Dobro, 2000. 1000, a jebate, 50.000 preskoči. Može. Bolje mi to nek su 25.000. Malo imamo šta za provodat. E dobro, idemo sad pokupiti auto šta imamo. Skyline GTS R. Probat ćemo ga. Porsche Taycan Turbo, je sa njega imamo. Mislim da imam 2 čak. Sad 3. Jel sam prodao jednog, vam pojma. E, Ford GT njega nemamo. Njega ćemo prvo probat. Da. Ovo izgleda brzo, mislim da je brzo već sad. Ovom kak sam malo napravio start, tu već vidim da je... da. Pa da ga isprobamo. Jebote, ovo ide. I ovo je stock auto. Još ništa nije uređivano. Da vidimo kak se drži u zavojima. Da. Znači još kad se stave bolje gume na njega. Ovo jebote što drži. Da. Bome solidno navlači. Idemo mi na autocestu, idemo probati top speed ovako dok je stok. Evo nas na autocesti, sad ćemo stati probat launch control. Isto ide, već sad. Sedam brzina ima. Stop. 350, jebote. Brže ne ide za... Ovo je drugi auto koji smo dobili, ali sam ga uredio malo. Da vidimo kako će sad ići. Ovo je za drift složeno. Koliko brzina ima, jebote, 10. Thank you.
Ali ide jebote na lači sve jedno. Da vidimo koliko će. Evo preko 30. 322. Ne ide više. Ovo je treći auto koji smo dobili, malo ćemo i njega probat, normalno nije ništa brzo, ovo nisam ni uređivo, neću uopće trošiti pare na njega. Ali uglavnom ovako zanimljivo ga je za malo provozat po mapi.